To je jako izuzetno važno za nas kao roditelje, odnosno majke, da smo dojimo svoju decu, jer to je prava hrana za bebe. Znači, bebe kroz hranu majke dobijaju antitela koja čuvaju decu od raznih infekcija. To je posebno važno i posebno je važno da se majke pripreme za taj čin. Znači, u prvih 2 sata kada se dete rodi, majka bi trebala zajedno sa zdravstvenim radnicima odmah da krenu u akciju dojenja deteta, da se dete pripremi i adaptira na novonastalo okruženje. Kakva su iskustva? Da li mame u 21. veku pribegavaju nedojenju svoje dece ili se i dalje ceni ono staro pravilo da je ipak majčino mleko najbolja hrana za dete? Pa ja ne mogu da se složim. Danas je jako poražavajuća statistika. Pretežno majke hrane svoju decu sa mleko koje nije zdravo za njih. Znači, nije pravo majčino mleko, nego adaptirano neko mleko, što naravno za dete nije zdravo. Po meni, odnosno našim udruženjima koje promovišemo ovo, najbolje je majčino mleko za bebu i za majku. Ujedno, to je spona i veza deteta od njegovog rođenja, pa za nadalje, znači dete, dokazalo se da dete ima visok stepen inteligencije, znači utiče i na psihu i na razvoj deteta od ranog uzrasta.